Poštovani gledalci, nalazimo se na ušću Bege u Tisu, gde i dalje traju protesti potiskih pirata. Naime, rečno gazdinstvo, tiski gusar, najavljuje štrajk glađu ukoliko vlada ne izađe u susret njihovim zahtevima. Sa nama je gospodin Viljuška, predsednik štrajkačkog odbora. Gospodine Viljuška, kakvi su vaši zahtevi, gospodine Viljuška? Kao prvo da se isplate neisplaćene zarade za zadnje tri godine. Tri godine, čoveče. Da se poništi ova privatizacija, da nam je sve prodato, i naše brodovi, i oružje. I da nam se vrati status javnog preduzeća, jer ovako više ne može. Ali Evropska unija insistira na zatvaranju ovakvog oblika poslovanja, razumete? Ne možemo u Evropsku uniju ovako. Nego kako? Šta mene briga šta hoće Evropska unija? Mi smo otimali, pljačkali, skakali na brodove, upadali gde smo hteli, to je bio naš posao. Pa šta ja sad treba da radim? 80-ih smo zapošljavali preko 2000 ljudi. Bili smo gigant. Imali poslove u Nigeriji, Indoneziji, u Somaliji. Pa i dan danas tamo koriste naše metode. Mene su harto ko brata voleo. Razumeš? Pa evo danas, eno nam ga kapetan Kuka, obesio se juče. Obesio se čovjek, nema posla, Tisa ga uzela. Vlada kaže da su vaši zahtevi u potpunosti neosnovani. Kako neosnovani? Pa bili smo dobri, jeli, 90-ih smo mi bili dobri, kad smo otimali narodu, punili njima džepove i stavljali pare u budžet. Onda smo bili, kad smo Rumunima i Mađarima skakali na brodove, uzimali gorivo. Onda su pirati bili dobri, gusari su svi bili dobri. A danas, šta treba da radimo? Pa ne možemo mi kao privatno preduzeće, čoveče, da funkcionišemo. Mi da bi otimali, moramo biti javno preduzeće. Samo tako može da se otima. Vide gusara naše, vide gusara, husara naše, što su se razgaćili. Šta je Gorko? A ja moram stalno da idemo od delu na posao u vladu. Lopove jedan! A ti možeš i ovaj tvoj mali da ležite tu po ceo dan. Muzika vam svira, uživate tu na Tisi. Ma dođi mi na brod ovde da... Dao, Dado. Gospodo, sa nama je i ministar za vanredne situacije, Gojko Trut. Kako je... Lopove jedan! Jel radi? Znači ljudi! Hvala vam puno. Otimaš, samo to da radiš. Samo otimaš, s time si došao, Mercedes... Nema više gusari, ono što ste vi hteli, husari, da bude javno preduzeće. Nego kako? Sve je privatizovano, ovaj čovjek je došao iz Bugarske, vas da privatizuje, vi se tako ponašate, tako mu vraćate. Tebi je dobro, a nama... Sram vas bilo, husari. Otimaču jedan, pljačkaš. Ima da budete svi prekvalifikovani. Dobro ti je bilo. Nema više ovakvih krađa, moj Dado. Sada mora sotisficiranije da se radi. Evropa traži da budemo ujedinjeni, sotisficiranije da krenemo napred. Pa nema više, je li Hajduk Veljko iz Zaječara, oni su se drumskim otimanjem bavili 90-ih. Je li Hajduk Veljko mogao da se prekvalifikuje, da zaposli svoje ljude za kompjuterima? Hajduk Veljko! Je li Topličanin Ris iz Niša mogao? Tri broda nisu prošla ti... Je li Topličanin Ris mogao da se prekvalifikuje? Gojko, lopove, hoćemo naše zarade! Hoćemo naše brodove, naše oružje! Tako je, tako je. Pa ajde, manite se više, da ne mogu se s njima se ne može razgovarati na ovaj način. Mi nismo navikli. Koji su sledeći koraci? Biće privatizovani s Bugarima, to oni se stalno nešto bude, Titeljani, bit će privatizovani s Bugarima i onda će početi da rade normalno. I to je to. Ajde, idemo u hotel Anker na kafu i na kolače, ja ne mogu više ovako da radim.